ima viška, da počnemo od Miljana. Obavezno. Da nam ne budemo danas. Može. Imam inače loše mesto ovde. E, samo neko ovde fali mikrofon. Ko nema mikrofon? E, dobro. Miljane, hoćemo da krenemo. Evo, malo smo se pohvalili, malo smo se modirali na mom crvenom tepihu i pohvalili smo se gde si sada sakrio onaj tvoj medaljo. Negdje na sigurno, a? Tu je u džepu. Naravno. Dobro. Da kažemo šta se, pošto ćemo, spremili smo, gledalci znaju da u ovom delu emisije se malo onako vraćamo nazad, podsjećamo se i neki naši početci. Pa ono što naravno interesuje i gledalce i naravno publiku, a i mene, ja uvijek se volim da znam, Miljanove početke. Kada je Miljan počeo da se bavi pevanjem i kako gusle? To je nešto, evo, stvarno ono što si sam rekao, ja nijednog pevača, iskreno rečeno, koji jako dobro peva i koji svira gusle, tako se kaže svirati, tako gusle, sad mi je prvi, ne znam da li ima neki poseban izraz. Jedan si od prvih originalnih i, sudeći po onim lajkovima, najjači. Da čujemo za početke, Miljana. Počeo sam, ja ni ne znam kad sam počeo, u šestoj godini sam, valjda sedmoj, već bio poznat kao guslar. Imao sam izgleda talenta da bi negde u 15. godini bio prvak Jugoslavije. Pa šta reći? E, ovo... Ne znam... Činjenica da je to bilo dosta davno, jer imam ja godina. Uglavnom, nekako to me je pratilo jedno 20-ak godina. Ja sam, mislim, jedno 20-ak nagrada osvojio što prva mesta u Jugoslaviji, što drugo. Nikada nisam bio četvrti, recimo. Stalno sam bio prvi, drugi ili treći u sve to vreme, a svake godine su neki festivali kad sam se pojavljivao. Uglavnom sam bio nagrađivan. E sad, to je trajalo sve negde do pre 8-9 godina kako sam smislio da, pošto ja imam studio nekako, pa sam eksperimentisao nešto i na nagovor Dragana Aleksandrića kaže napravi sebi pesmu, šta stalo nešto za druge, uđem u gluvu sobu pa nešto otpevam demo, probaj sebi napravi i tako je to krenulo. I eto, baš je ta priča postala ozbiljna, interesantna. Umeđu vremenu sam bio, ne znam gde sve nisam. Od Australije, Amerike, sve velike dvorane u svetu sam, vjerovatno, gde nastupa, gde dolazi srpski narod. Ja sam to punio i evo opet ta priča ima i dan danas. Eto, nevjerovatna je ta nostalgija naših ljudi koji žive u inostranstvu. Pa meni baš nije potpuno jasno ni dan danas o čemu se tu tačno radi. Uglavnom, nije to samo pesma. Vjerovatno, postoji nešto više od pesme. Čim to svugde pije vodu, ne znam, skoro sam bio u Tesliću, ne znam, imao, ne znam, 3-4 hiljade ljudi. Nikad u životu tamo nisam bio. Tamo je Šargija, ne znam, nekakva druga muzika. Ali uglavnom, znači, znaju i tamo za mene, ne znam, gde sve, logično je u Crnoj Gori, jer sam otude iz tog prostora. Ili u Beogradu, ili ne znam, ali u Australiji, u Londonu, ne znam, u Americi, svugde. Miljan, puni hale, Boga mi. Ima ta. To je dokaz. To je dokaz da postoje zaista i to brojna publika. Postoje brojni ljudi koji žele još uvijek da čuju nešto što je vezano za njegovu nacionalnu kulturu, identitet i tako dalje. Bez obzira na sve svetske trendove i modu, slušam ja i stranu muziku i tako dalje, ali vole ljudi svoje i to dokazuju dolazeći da slušaju. Koreni su čudo. Miljane, hoćemo malo sada, mi smo pripremili neke slatke fotografice. Da, ali to su neke najneobičnije fotografije koje nikakve veze nemaju sa mojom karijerom. Rekla sam, ponesite nešto kad ste bili mali, nešto zanimljivo i ljudi se ubiše tražići i skenere i slike i tako dalje. Zato vas ovom domaće zadatke, šta da radim? Najčudnije fotografije. E, ajde da vidimo. A, Miljane, vidi ovu. Tako je. Lovo, šta je ovo? To je jedna od... Brčići? Ne, ja sam ranije nosio, pa i već u bradu sam nosio i sad ono sam eksperimentisao kad sam se obrijao i samo ostavim tako i slika me neko djece. Miljan ovde kao Hitler. Da. Alara, ovde si bio mlađi. Evo, ovde šta se ovde radi? Tako Miljan ide na slavu, jel? Ili ovo na slavi? Ili se okreće neko prase? Da, idem kod prijatelja. Jagnje neko nosim pečeno. A ovdje vidim vino si neko tu ponio. Ima se nešto slika dok nosim pištolju, pa pucam. Danas je to zabranjeno, pa ajde reko. Jeste zabranjeno, ja ne znam. E, ovo si bio masetom. 16 godina. 16 godina ove slici. Gde je slika novo? Ne, tako, u Cetinju. Ja sam učio srednju školu u Cetinju. To je valjda druga godina srednje.